Dobar dan. Dobar dan. Ja sam išao da snimim ulicu Šađine Vodenice, ima dosta rupa, pa da pokušamo da nešto popravimo. Aha. I sad se odavde vraćam i video sam ovo, ovo ovako stoji dugo. Dugo stoji. To beše agrostorčar, kako beše? Agroprodukt. Produkt, klanica. Da. Klanica, agroprodukt. Da. Isto čar je bilo, iz toka se čuvalo. Da. I posle se u njih sjediniše i posle po belu vodu, tamo, namo. Šta se urade, nismo tu u toku. I sad ovo stoji ovako? Ovo stoji tako tolike godine. To je bilo jedan put stvarno klanica, lepo, za primjer. Lepo je bila klanica. Ali gledaj godine šta uđe. I Roma i sve i ljudi. Ovo su bili uzeli za prerađevinu njihovu tu da prodaju. A desi se... Ovu zgradu, to je njihova bila? Da, to je njihova. Onda su imali, oni su bili proširili u Topli Dosu, isto i gore imali stočarstvo, pa su i gore gradili zgrade. Pa posle ovi ljudi koji su rabotili, koliko ja znam, moj zet na Sestrumi, a zet, onaj u Banatama, on je tu radeo i on je uzeo tu zgradu gore u Topli Dosu. A ovo je drugi čovek uzeo, isto njihov radnik. To su rasturili, znaš, na sudi, ko je kome dužan. Da, to, radnici, jedno... dužni su radnicima i onda im daju ovako. Da, to je to tako. Da. Pa ima li sad neko tu? Nema niko. Nema tu. Vidim, ljudi se šetaju. To je prolaz. A? Prolaz. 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 Pešači, biciklu. Veliki prostor, pogledajte koliko je prostor. Pa tamo je čekao na zgradica, tude, ej. Ona pa kako drugi ograda kad on dole sve ono zelenilo tamo što je. Aha, da. I ono je na ovom ljudi. A šta, neko li koristi to sad? Ne znam, bio, ima li tu i nešto bojno kad bese? Ima li tu nema problema da uđem unutra. Dobro, hvala lepo.